Jebi ga, braći, izvini, slučajno sam prekinuo snimanje. Ne znam što se dešava. Idem da skuvam kafu. Kafu sam stavio. Samo da uzmem šolju. Sad ću ja to idem rukom. Vrela voda. Vruća voda, bruka. Mogao sam se i okupati. Mnogo je vrućina, braćo moja. Tamo ni da natočim malo vode u šolju da popijem. Evo je ovamo do sad provrela voda. Idem da zakuvam kafu. Jeste, provrela je voda. Hvatio mi ključevi. Svi od motora. Upalim ja jutros live na TikToku, to jest ne jutros nego malo pre, kad sam došao od Jujne, preno sat vremena i puknu mi dreveri. Lipaju mi dreveri. Ispala mi cigara dole. Ovdje se voda zapušila. Čale pravi neke cijevi ovdje kao otpušavo, ali džabe ne vredi. Ne vredi, ovo vidite ovdje sa druge strane zida. Pravio je tamo prošle dine, ali ne vredi džabe. A ne mogu idemo rukom. Da vam upalim motor, da čujete. Iz prve pali.
6 minuta snimanja. Braćo moja, lekove sam u podne popio. Za ujutro, u podne i osloni samo još za večeras, za petak. Sad idem gore nazad u sobu. Pa da editujem klipišku, da izrenderujem. Pošto vidim da više volite moje vlogove nego igrice. Snimat ću svašta, brate, vlogove, igrice, vožnje motora, traktore. Šta više volite, pišite mi u komentarima. Evo, nosim kafu, penjem se uz stepenice. Klima radi. Samo da zatvorim vrata. Na ovom. Joj, ne ponese hladnu vodu. Nema veze, iću posle. Malo da odmorim. Ništa,